Grad Kragujevac je po mnogo čemu bio prvi u Srbiji. Bio prva prestonica moderne srpske države u kojoj su osnovane prva gimnazija, licej, preteča univerziteta, prvi sud, prvo pozorište, prve novine, prva apoteka, galerija slika, muzej, biblioteka. Nažalost, istorija grada beleži i tužne trenutke. U Drugom svetskom ratu u Šumaricama je streljano hiljade Kragujevčana, među kojima i đaci i profesori prve Kragujevačke gimnazije. Danas, prva Kragujevačka gimnazija nosi kulturno-istorijsko nasleđe Kragujevca. Zaostavština nekadašnjih profesora, koji su se herojski žrtvovali u Drugom svetskom ratu, jeste čast i obaveza za nove generacije profesora i đaka. Katarina je nastavnik koji svojim radom i zalaganjem već godinama neguje tradiciju i vrednosti prve gimnazije u Srbiji. Svakom nastavniku se desilo da u svojoj karijeri dobije pitanje od učenika. Zašto ja to učim? Čemu mi to služi? I meni se to desilo na početku moje karijere. Nisam želela da ostavim svoje učenike bez odgovora, jer su i mene ta pitanja mučila. Sam videla da učenici ne razumeju sve kako treba. U njihovim pitanjima prepoznala sam nedostatke obrazovnog procesa, koji se zasnivao na strogo definisanim pravilima nastavnog plana i programa, koji nije imao nikakvu inovativnost, ni trunku inovativnosti, niti kreativnosti u radu. Tako da sam razmišljajući pronašla istraživanje sa MIT univerziteta i moj izbor je bio robot. Postoji jedna kineska izreka koja glasi: reci mi, zaboravit ću, pokaži mi, zapamtit ću, ako me pustiš nešto da uradim, razumet ću. Katarina je neko koji je kao nastavnik odavno razumeo koncept ove priče i vrlo je primenjuje u svojoj nastavi. Svojim učenicima je uz pomoć robotike, programiranja i preduzetničke nastave uspela da razvije jedan potpuno novi koncept priče, jedan potpuno drugačiji uvid u to šta je moderna škola i moderno obrazovanje. Robotikom sam počela da se bavim 2017. godine, podstaknuta pitanjima učenika koja je svrha programiranja i programskog jezika koje uče. Programiranje je za njih bilo apstraktno i veoma komplikovano. Na moju inicijativu škola je kupila robota i tada su ti učenici mogli da svoje teoretska znanja, ne samo iz programiranja nego i iz drugih predmeta, praktično primene na tom uređaju. Katarina i kroz svoje redovne nastavne aktivnosti pokazivala inovacije, što je rezultovalo i nagradama, a da kažem kruna tog njenog rada jeste republičko takmičenje u programiranju robota koje je ustanovljeno u okviru zajednice mašinskih škola Srbije i realizuje se već 5 godina unazad. Dakle, potrebno je da nastavnik 21. veka posjeduje tu neku magičnu veštinu, taj neki tajni sastojak koji je potreban da bi njih zaista zainteresovao i usmerio u pravom smeru. I smatram da je kod Katarine taj tajni sastojak upravo strast, jer u njenom glasu, njenom načinu ponašanja i predavanju vidi se koliko ona voli ono što predaje. I samim time, deca osete tu strast i bivaju usmereni vrlo lako prema svim granama nauke i tehnike i primaju kompetencije koje im ona prenosi. Ona nas je naučila kako se uči i kako se usvajaju znanja koje će nam dalje koristiti u životu i posle dobijene ocene, što u stvari jeste svrha obrazovanja. Katarina je sa učenicima zaronila u virtuelni svet u kome je kreirala učionicu na daljinu. Osnovni cilj učionice jeste da omogući učenicima da imaju pristup nastavnom gradivu i od kuće, a ne samo u školi, jer smatra da je važno da im gradivo bude na dohvat ruke. Korištenje virtualne učionice izuzetno olakšava rad između profesorke i učenika i izuzetno je korisno kada učenici su sprečeni da dođu na nastavu i onda su i materijali i zadaci uvek prisutni. Još jednom se pokazala vrednost Katarine virtualne učionice. Učenici i nastavnici prve Kragujevačke gimnazije ponovo su se našli u situaciji da se bore sa izazovima. Januara 2018. godine dogodio se požar kojim je uništen veći deo škole i njena neprocenjiva kulturna baština, a ljudske i profesionalne karakteristike Katarine Veljković, koje je uspešno prenela na svoje đake, pokazale su se i u ovoj prilici. Nalazimo se u Prvoj Kragujevačkoj gimnaziji, najstarijoj gimnaziji u Srbiji, i trenutno se nalazimo na prostoru gde se desio požar. Nakon što nam je škola izgorela, moje odeljenje i ja, došli smo da pospremimo malo školu,
i samim tim činom shvatio sam da je naša profesorka razvila odgovornost ka prostoru i zajednici u kojoj mi radimo. Savremeno društvo je jedna velika zajednica učenja, a timski rad neophodan uslov za opstanak. Katarina Veljković je model i uzor i kao kolega i kao nastavnik, jer sa svojim učenicima oživljava ideju timskog duha svakog dana. Profesorka nas svojim radom i pretežno praktičnom nastavom priprema za budućnost i kompjuterski opismenjuje za budućnost u kojoj će svaki posao biti povezan sa kompjuterima i dodatno za savremeno radno mesto priprema radom u grupama i radom na projektima. Kroz hibridnu nastavu na mojim časovima, bilo da se radi o časovima utvrđivanja ili obrade, koristim kvizove, radionice i projektne zadatke gde se učenici postavljaju aktivnu ulogu i time pokazuju koje su znanje i veštine stekli ne samo na mojim časovima, nego i na časovima drugih kolega. Katarina je izuzetan kolega i vrlo često i nas motiviše da u skladu sa njenim temperamentom i entuzijazmom i mi pomalo iskačemo iz okvira uobičajene nastavne prakse i na taj način pomažemo đacima da se uhvate u koštac sa nekim novim izazovima. Činjenica koja govori tome u prilog jeste da smo mi kao njeni saradnici svoje prve izuzetne nastavničke uspehe upravo doživali u radu sa njom. Ono što je ona uspela svojim entuzijazmom, divnim idejama da u kratkom roku u Prvoj Kragujevačkoj gimnaziji uradi i privuče mlade ljude da što više uče, rade i da se bave onim što nije samo nastavni proces, je zaista za divljenje. Tehnologiju ne koristim kao alatku, nego kao novi koncept učenja. Jako je važno da problemi koje učenici rešavaju, ti problemi budu autentični i multidimenzionalni i da uvek imaju više od jednog rešenja. Jer rešavajući takav problem, učenici postaju vlasnici svoga znanja. Složenost problema zahteva timski rad i učenici moraju biti spremni za to. Moj tim i ja smo pokušali da se fokusiramo na neki problem na koji društvo ne obraća previše pažnje. Shvatili smo da su to slabovidi ljudi i ljudi bez vida. U tom trenutku smo se setili slepih miševa kao životinje koje žive bez tog vida i pokušali smo našim aparatom da simuliramo njihovo kretanje uz pomoć prijemnika i predajnika. Za sada imamo prototip našeg projekta, ali se nadamo da će on zaživjeti i u budućnosti pomoći velikom broju ljudi. Ono zbog čega sam ja, na čemu sam je posebno zahvalna kao roditelj, jeste što je decu vodila na zaista najrazličitija takmičenja i uspela nekako društveno i tržišno potpuno da ih osvesti. Znači, nisu mali više. Mašta je važnija od znanja, rekao je Einstein. To je krilatica koja opisuje moj rad. Jer ja pokušavam da prevaziđem sadašnju paradigmu obrazovnog sistema, da unapređujem sama sebe i pronalazim pristupe učenju koji svima odgovaraju, time jačajući individualne karakteristike učenika.